Sad ćemo, bez puno neke priče, razgovarat ćemo o odbranama blokade. Ja ću krenem jednu po jednu, pa dok ne stignemo, imamo 60 minuta. Možeš da pomogneš, molim te. Žuža, ti ćeš da igraš odbranu. Napravi blokadu, dođi Vito, molim te. Ja ću biti na njemu. Žare, ti budi na njemu. Ok, znači pričamo o najobičnijoj osnovnoj blokadi, ovoj o kojoj smo pričali na početku. Znači imamo centarsku, igrača na centarskoj poziciji, imamo igrača koji se demarkira. E sad, da ne bih izvlačio još dvoje ljudi, zamislite da je iz druge strane to isto. Znači klasika, takozvani power play ili dijamant ili nemam pojma kako ga zovu. Ukoliko imam i četvorku i peticu, mislim da je najveća greška koju mogu da uradim da okrenem leđa lopti. Ako mogu da biram, usmerit ću ga na jednu stranu. Znači, imam dva pristupa ovde. Kada krene Vito gore, ja mogu da igram ovo. I to je zanimljiva opcija ako sam fizički spremniji. Ja nisam video brzonoge igrače. Ne znam da li je poređenje dobro. Navarro. Izvanredan rad nogu u odbrani. Ništa na silu. Moj zadatak je da ja izbegnem ovu blokadu. Njegov zadatak je da postavi blokadu. Ta blokada pomaže ovom igraču da stvori prostor koji će mu omogućiti sledeću napadačku akciju. Ako sam dovoljno snažan, ja mogu da iniciram kontakt. Znači, noga iza, iniciram kontakt, okrene, ja ga nosim iz blokade. Druga opcija je da stanem iza njega. Kako on izlazi, izlazim i ja. Možete zovete ovo fen. Tamo gde sam ja naučio ovo, oni zovu fen zato što mu kao duvam iza leđa u vrat. I sada je jedan vrlo zanimljiv moment. Odavde, iz ove pozicije, kad izlazim, tražimo igrača sledeće. Ako znam da je vrlo važan detalj igre gde je kruno playmaker i recimo ova kretnja se zove glava, Žarko nikad ne sme da napadne loptu. Dođu vam. Ako je Žarko na lopti, između Žarka i blokade je prostor od 1, 2, 3, 4, 5, 6, nemam pojma, 7 koraka i ja to zovem rupa odbrani. Praktično, ovdje igramo 1 na 1 i ispod toga 4 na 4. Ja hoću da igram 5 na 5. Žarko, ako zna da je glava, ako zna tendenciju, mora se spusti nazad. I sada postaje, samo tu, postaje deo kolektivne odbrane. Ovo igrač je van šuta, van zone šuta. Okay? I u zoni šuta nas pet igra protiv 4 napadača. Žarko, kruno na sredini si, molim te. Žarko posao je da u momentu pasa na stranu, on mora da odbrani ovaj prostor ovde. Znači ja donosim sad odluku. Da li igram na takozvano spoljno rame, outside shoulder protiv igrača koji krlaju, ja zato ne volim to, mislim da se sasvim lagano brani, ili pokušavam ovde, pričam da sam već zakasnio, znači ja sam iza njega. Ili da ako on izađe, da probam ja da se zavučem u ovaj prostor ovde. Ukoliko Vito izađe na 45, Žarko je ovde u otvorenom stavu. Znači njegov posao je da odskoči ka lopti, da smanji prostor koji Vito može da napadne mene jedan na jedan. Izlazim za igračem, i ovdje uvijek igram straight. Ne igram sa usmerenjem na čelnu, gdje je osnovni detalj spoljni kuk, niti usmeravam unutra, gdje je opet bliži kuk, bočnoj liniji, unutrašnji kuk. Igram straight. Znači, jedan na jedan ovdje. Žarko mi daje podršku. Idemo sada pričamo o ulozi Žuže, koji inače ne igra odbranu. Njegov posao je istovremeno daje podršku i meni i Žaretu.
ne verujem u ovo. Centar postavljen ovako ne učestvuje u odbrani. Znači, ako branim ovu blokadu, ja nemam pojma šta se dešava iza mene. Nemam pojma šta se dešava iza mene. Znači, hoću da ti istovremeno vidiš loptu. Znači, vidiš loptu tamo dakle polazi tačka A, tačka B. Ukoliko je osnovna saradnja protivnika igra 2 na 2, je li Ante baš? Je. Ante će sad pokušati da primi loptu. Ovi korak, ovaj prostor, Jurica mora da pojede, po znacima navoda, da osvoji pre nego što ga osvoji napadač. Vrlo brzo se iščita ovo sve, u momentu kada, zato hoću da ovaj igrač vidi šta se dešava. Ako Vito izlazi gore, istog momenta krene fajt za ovu poziciju i osnovna odbrana tu mi je 3/4 sa gornje strane. Protiv igrača koji su fizički dominanti, jedina opcija je push, znači iz. Jedin. To je taj takozvani single pin kada igrač kreće iz... Vrati se na loptu. Kada igrač kreće ispod obruča. Idemo sada da pričamo o sledećoj situaciji. A to je, Ante, molim te, na treći skakačko. Kruno, ti si se pomerio malo strano. Dobro, okej, da napravimo da bude najteže moguće. I dalje, znači opet pravim odluku. Da li ću da se odlučim za igru za igrače i preduslov za tako nešto je ovo je položaj stopala. Gde ne sme prvim korakom da se kreira prednost duže od polovine ruke. Sve ostalo ostavlja posle njemu mogućnost da bravo, da prilagodi ugao. U teoriji to je faul u napadu, u praksi nije. Kraj priče. Ajmo nazad. Znači, ja ću se postaviti iza njega i opet isto. Žarko zna da posle svakog dodavanja prati loptu ka pravcu dodavanja. Jurica zna da mi treba support ako Dino hoće da zakrla. Od Jurice ne tražim da izađe ovde, jer to automatski otvara pas dole preko mene. Ako moram da biram između zicera 1 na 0 i šuta odavde 1 na 0, radije bih ovo. Druga opcija je, opet, ako imam vremena i znam šta da očekujem u napadu, mogu da koristim takozvani obrnuti trougao. Kada odbrana ima vremena, se postavi na spoljno rame, gde sada telom ne dozvoljavam da Vito izađe gore planiranim putem, onim što je dogovoreno, već ga teram u ovaj banana, nazovi kat, s ove strane. Gde generalno, kod ovih kretnji, ulasci u šut su mnogo teže. Znači, poništavam jednu od tri pretnje. Ajmo biti ponovno. Znači, ovde sam. Vrlo je bitno kako će sada Jurica meni da pomogne. Naravno, greška ovde je zicer. E sad, u situacijama 5 na 5, ova dva igrača moraju biti negde. Pretpostavka je da je jedan u uglu, jedan na 45 ili ovde i 45. Nemaju gde da budu. Igrač bliži čeonoj je taj koji će dati support meni u ovoj odbrani. Znači, ako hoću da koristim outside shoulder, obrnuti trougao, moram imati podršku žuže i moram imati podršku sa strane pomoći. Znači, to je odbrana tog single pina. Ukoliko imamo drugog centra ovde, i sad dolazimo do situacije, kao na početku, koja je recimo za mene prihvatljivija. Znači, u odnosu na igrača koji koristi blokadu, blokade su
po 90 stepeni. Ja ne mogu da se postavim tako da mogu da branim i levo i desno. Onako kako ja mislim da je korisno, radije bih usmerio igrača da posle prijema bude bliže bočnoj liniji, nego da posle prijema, izađi sine gore, bude ovde u ovom, ako podelimo teren na trećine, primi ovde loptu, da bude u toj srednjoj trećini. Dajmo loptu. Igrač koji prima loptu između dva elbova u širini i ima dribling kao mogućnost napada je vrlo opasan. Nema definisane strane pomoći. Znači, kad je igrač u sredini sa loptom, ne znam da li je strana pomoći levo i desno. Ukoliko ga usmerim tamo na onu stranu, ajmo se, ne izađe. Opa, odmah po prijemu, znači ovdje izlazim za njim, isto je sve sad ovdje. Centar je support u odnosu na ovo, u momentu prijema lopte. Opa, potpuno je jasno da su Žuža i peti odbrambeni strana pomoći, da imam support na prvom pasu i da imam podršku ovde igrača koji čuva garma. I praktično dolazim u situaciju da ovaj igrač nema prostora da igra 1 na 1. Ako sam dovoljno blizu da odbranim šut i uz to da nema prostora za igru 1 na 1, sledeći nastavak može biti dodavanje ili pick and roll igre. Onda nije problem pripremiti igrače za sledeću napadačku aktivnost. I najveća svinjarija koju mogu da mi kažu je nisam znao da pik dolazi. Pa šta tačno radi ovaj s loptom ovdje? Znači, to je glupost. Kao nisam znao da dolazi pik. Nisi mi rekao na vreme. Znači, vrati se dole. Znači, još jedan put da ponovim. Kada imamo blokade pod uglom od 90 stepeni, ako mogu da biram, izlazim, postavljam se tako da ga usmeravam na blokadu koja ga dovodi na bočnu liniju. Ajmo da pričamo sada o flexu, flex cutu. Znači, Kruno, ti si sa loptom ovde. Ti ćeš Ante biti ovde. Ok. Znači, to sam vam pričao. Ne verujem u usmeravanje. Mislim da igrač mora biti telom ispred toga. Paralelno stavu igram 1 na 1. Nemoj da pritiskaš toliko da tvoja agresivnost otvara opcije za napad. One priče kao ja sam agresivan i obiđe me prvim korakom, to je budalaština. Ukoliko znam da dolazi flex, blokada, i mogu da se spremim na to, u idealnim uslovima, koji su retki, kapo, hoćeš da mi pomogneš? Ajde, ne dižem, čekaj, garamo s nama. Ti si, recimo, neka četvorka i tamo si na visini elbova, molim te. I još si gore. I klasika. Znači, ja sam sad na prvom dodavanju. Ok, ima ovoga, ljudi traže, ja ne volim, volim da sam ovde u peku. Znači, on zna da sam ja tu na prvom dodavanju mogao pomoći. Sad dodavanjem stižem novog igrača. Ukoliko znam da je lopta gore i dolazi flex, u idealnim uslovima želim da gurnem ovog igrača i da odem sa njim u kontaktu, da pokušam da ne dođe do blokade. Ukoliko imam fizičke predispozicije za to. Ako nisam čvršći u kontaktu, što vrlo retko ima veze sa benchom i dubokim čučnjem, a više je mentalna navika u igri, jebi ga. Mogu da dižem šta hoćeš kad ne volim kontakt. Meni nisu jasni ovi frajeri, ovi što selektiraju sad ove centre, kaže igra centra. On čovjek, ma ne zanima ga da uđe u reke, stavio kravatu, šutira i kao centar. Idi dole čovječe, bre, ko će skoči na prvi blok. E sad, čika Žužo zna da mora da mi da neki support. U momentu kad lopta ode,
Kruno, dodaš Ivanu tamo. Kaže, u idealnim uslovima ja bi to odbranio ovako, čak i da zakasnim na blokadi, idem sa igračem i ovaj period koji, ovaj period, prostor koji Žuža pokriva, ja moram da iskoristim da se ovde pojavim u nekom stavu koji će sprečiti direktno dodavanje. Neverovatna stvar, vrlo jednostavna kretnja, međutim, većina ekipa koja igra flex, prosto ga igra zbog nastavka koji je neki pick and roll gore. A realno je vrlo neprijatna kretnja ako je ovaj čovjek ima mogućnost šuta i ako ovaj iz ugla se digne potpuno gore na prvo dodavanje. Onda se baš otvori taj prostor ispod koša. I ja znam da je ovo recimo jedna od prvih kretnji koje onako tokom sezone, tokom pripremnog perioda, izvinjavam se, učimo ovaj kako da odbranim. Ukoliko ne znam da će doći i ide s gornje strane, znači opet outside i ovo. E sad, ovo što je uradio Jurica, ja ne radim. Znači, nema bampa. Ti si tu da ako lopta prođe, daj mu loptu. Sad možeš da iskontrolišeš, ja ću probati ovdje da se guram koliko mogu sa njim. Ali generalno, ne volim bampiranja. Isto kao, vrati se ovdje, kao što ne volim veliku pomoć i onog momenta kad vidim da je on ovdje, ako on vrati loptu nazad, Ante može da uđe unutra i da uradi ovo. Znači, pričam kao pripremu neku za low post igru. Pričao sam o vodicama, ne znam da li je neko od vas bio, verovatno jeste. Sa igračima kakvi sada igraju, pričam o najvišem nivou, a i niže, nema više one strane pomoći od tri koraka, četiri. Sada ja čuvam, Ante je ovdje, ja ga čuvam ovdje. Pa ne mogu, zato što će čovjek ući ovdje i ovdje više nema odbrane. Mnogo je komplikovanije. Mnogo je komplikovanije. Mislim da treba malo više pomerimo stranu pomoći od lopte. Uglavnom, da se vratim na flex. Jurica je meni podrška na lopti. Igramo na sljedeći način. Ne verujem u to da kad se čeka pas u dubinu, ruke trebaju biti ovdje. Mislim da je potrebno otežavati dodavanje. Otežavati. Znači, ako je digao gore, prvo pokušam da budem dovoljno blizu, ga nateram da skloni loptu, digao je gore, bar probaj da uradiš ovo. Ne pričam o ovome. Pričam samo o kontroli. Konzervativna varijanta. Da otežam taj direktan pas dole. Pravilo je za igrača na blokadi. Ostani u kontaktu. Znači, ovdje je potpuno ideš sa njim. On ide gore, ja idem gore. Čak i ako kasnim. I ako kasnim, istog momenta outside shoulder. Znači, igram na liniju dodavanja. Pobedio me, fintirao me gore, odbranio sam, ide ovdje, kasnim. Opet je sprint i opet stižem na spoljno ramo. Tako branim flex. E sad, igrači kada znaju, dođu vam, u praksi ova opcija je najproblematičnija. Uzmi krunu loptu i ulazimo iz kretnje u flex. Znači, dolaziš ovdje, ti ulaziš u flex, igrači ovdje vole da odu preko. Šta bi radio, Vito? O, Ante zna, brate, ti? Gdje bi se vratio? Pa i ja mislim. Razumeš, i gotovo je. Znači, kreirali smo šut otvoren u 6 sekundi. Kad god mogu, tražim kontakt sa igračem koji prima blokadu. Čak i kad sam fizički, slabiji, ostajem na istoj strani, nogama izbegavam blokadu. Ne volim da se odvajam od igrača koji koristi. Da gubim po znacima navoda kontrolu. U redu.
To je, mislim, ono, kapiram da je jasno. Možeš, molim te, kapu ovdje. Ako se desi ova situacija, Anti, idi gore, molim te. Ne znam iz kog razloga, ja isto. Zašto ljudi ne koriste četvorku ovdje? Slovenci će se nadavati brdo koševa zato što Balažić ovdje pravi blokadu za Dragića i izlazi gori. Problem je samo što ona i tamo ne može dubaci pa se povlače. Znači, dajem mu loptu. Ovo je zaista problematična stvar, može da bude, ukoliko je petica iole pretnja. Sada je prostor koji mogu da pokrijem u toj takozvanoj pomoći manji, zato što pod pretpostavkom četvorka može da šutira. Vi tu radi kretnju. Sad ja ću biti ovdje kao da pomognem. U istom trenutku, ako ti ideš dole, ja sam izgubio u odnosu na tvoju kretnju gore. U zastupne blokade. Pravila su sljedeće. Kruno, ti si gore, na lopti je, kažem, takozvana kontrolisana agresivnost. Znači, kada znamo, nikad ne igramo toliko blizu. Neću nikad da menjam agresivnost na lopti za situaciju da me probiju. To me apsolutno ne zanima. Pričamo u zastupnim blokadama, prvo ćemo pričati, dođi vi to ovdje. Pričat ćemo o situaciji. Karlo, dođi, molim te. Ti ćeš sad da glumiš četvorku. Znam da si ti playmaker u telu. Ti kao mi praviš blok. Ok. Ukoliko kretnja počinje u ovoj poziciji, znači da je lopta već driblingom došla u sredinu, u idealnim uslovima ne dozvoljavam telom da se uđe u zastupne blokade. Znači, ovdje igram između ovog igrača i Čeone i tu imamo pravilo koje kažemo odseci Čeonu liniju. Odseci Čeonu liniju. Bez obzira kako je, da li Karlo pravi blokadu pod uglom ili ne, ne tražimo od igrača ovog ovdje X4 da razbija kretnjom loptu. Znači, nikad nisam od svojih igrača tražio da kada Karlo pravi blokadu, kreni ovamo, Vito, da ovaj igrač uradi ovo. Prosto nisam. Meni je neverovatno da kad to mi koristimo i ljudi rade, da moji igrači ne znaju da se otvore. Ali ne znaju. Zato i nemam posao. Znači, tamo si na lopti i ovo je prva opcija. Znači, guram ga gore. Onog momenta kad izlazi, znači, idem za njim. Idem za njim. Jurica treba da mi ostavi ovaj prostor, ako slučajno kasnim, da je sečem, ali generalno idem za igrača. Idem za igrača. Vrati se ovo. Ukoliko napad uđe u sredinu i zastane i ove uzastupne postanu blokade o kojima smo prvo razgovarali, ovaj dijamant ili dva centra dole, vrlo je važno da ne dozvolite igraču da se vraća odakle krenu. Znači, u jednu stranu ga usmerim, tu stranu ga šaljem. 4-5, uopšte nije sve. Mislim, uopšte svejedno je, nije uopšte bitno. Znači, generalno, pravilo je sljedeće. Nemoj da izgubiš na prvom koraku, nema Čeone, gdje on ide, ideš i ti. Opa, primi loptu. Ako izlaziš gore za šut, izađi gore za šut, kao da si zavio malo. Opa, znam da je žarko ovdje. Ja ću verovatno u close-outu biti u ovoj položaju. Znači, prvi dribling i ovo pomažemo sa prvog dodavanja. E sad ovdje je jedan detalj koji sam ja zaboravio da vam spomenem kad smo pričali o onom singlu blokadi. Žarko ne treba da mi da pomoć i da se vrati. Želim da koristim pozicioniranje. Znači, on u momentu već treba da bude u poziciji na kojoj bi bio da je pomogao. Bez obzira da li će on napasti ili ne. Tako da takozvani help recover praktično ostaje samo recover. Kada on krene,
i napada, u tom momentu krene se vraća. Drugi detalj, od centra na strani akcije, znači na strani gde je lopta, ne očekujem da pokriva igrača više od trećeg skakačkog mesta. Mnogo, mnogo, mnogo ekipa radi sledeću stvar. Dođi čikavito vam. Nemoj puno da se krećeš, umreću ovdje. Znači, izlaziš gore i u momentu kada priđem, uzmi loptu i napadaj odmah. E, ovo. I sad kao, pa ko je, šta je? Sad Jurica ne zna da li jeste, da li nije. Odjedan put su ovi sami. Pravilo je vrlo jednostavno. Oba stopala u reketu. I prošao je igrača na prvom dodavanju. Šta tražimo od Jurice? Da ne ode na prodor. Ne sme da ode na prodor. U momentu, ako se zaustavlja ili ne, njegov posao nije da parira šut. Ne mogu da tražimo njega da parira šut i da zagradi njega. Ne mogu, mislim, čovjek nije Superman. Znači, ako treba da biram između zagrađivanja i ostavljanja ovog, nazovi, otvorenog šuta, radije ću da ostavim šut. Pri čemu, mislim da nije samo ovo pariranje šuta. Može se uraditi i iz bočne pozicije. Ne pričamo o blokadi šuta. Pričamo o otežavanju šuta. Ne verujemo u blokadi šuta. Mogu da se naprave u završnici kada je lay-up, ali igrati tako da ja treba da blokiram, to je, ne znam, mislim da nije najpametnija varijanta. Ukoliko napad, dođe Karlo vamo, Ante, molim te, tamo, na strani si, Kruno. Ukoliko rade u zastupne blokade na igraču iz ugla, ja i dalje želim da ostanem u kontaktu s ovim igračom. U zavisnosti od navika igrača, kao ovde, Karla u ovom slučaju, četvorka je pomerena, petica daje support na lopti i na lopti igramo isto. U momentu izlaska, opa, naročito ako izlazi pravo linijski, ne zanima me da idem da presečem loptu. Mene zanima da u momentu prijema budem u takvoj poziciji da on i dalje mora da igra 1-1. Ja ne kažem, sigurno će igrači biti u pozicijama da preseku loptu, da izađu na prvo dodavanje u dinaju i tako dalje i tako dalje. Ja lično nisam fan toga. E, najobičniji UCLA cut, znaš šta je? Ok. Znači, kako si dodao, Ante će ti doći u blokadu i ti protrčiš na... Utrčiš ka košu. Igraš ti fudbal, nogomet? Ne, ozbiljno. Ja, znaš koja je osnovna saradnja u tom sportu? Ozbiljno te pitam. Hajde, ispadni bar glup, kaže nas. Ne znam. A? Dupli pas. U našem sportu se to zove give and go. Znaš, ali to više niko ne radi. Šarić doda sa vrha i utrči, cela Evropa ne zna kako ga brani. Profesore, sam u pravu. Hvala. Uglavnom, ti si zaboravio da utrčiš bez lopte, sad treba ti Ante. E, i ti prođeš dole. Kapiram da kad primiš loptu možda odeš na dvokorak. E, tako. Ajde sad da govorimo kako ćemo braniti. Pre nego što počnemo o ovome, samo još jedan put ću vam reći. Ovo su generalna pravila. Sve ostalo morate da provučete kroz magičnu prizmu koja se zove zavisi. Sve zavisi ko su ovi igrači. Ako Kruno radi ovu kretnju samo da bi je uradio, nemam nikakve potrebe da kažem Jurici da mi pomaže. Ako Kruno radi ovu kretnju kao pripremu nečega sledećeg ili kao pripremu svoje pozicije da poentira prodorom ili na low postu, onda moramo da obratimo pažnju. Recimo, Ante, samo manje si izašao. Ok, dođi, žare vam.
Vrlo je bitno. Bez usmerenja. Bez usmerenja. Ako usmeravam ovde, onda Žuža mora da da meni support na prvom dodavanju. To znači više ne može da pomaže na ovoj blokadi ovde. U redu. Generalno, ovde, na ovoj blokadi, pokušavam da ostanem u kontaktu sa njim. Znači, ideš gde i on. Je li jasno? Ok? Ukoliko je napravio prednost, onog momenta kad si potpuno iza njega je outside shoulder. Opet su ista pravila. Dva igrača moraju biti na strani pomoći. Onaj koji je na čelnoj je nešto bliže lopti kako bi dao support ovom igraču ovdje. Ukoliko me uopšte ne zanima da presečem nastavak kretnje, onda Žuža može da se odvoji koliko god je potrebno da bi on uspostavio kontrolu nad njim. Sljedeći odgovor, verovatno napada, je pick and roll i situacija 2 na 1. Pričat ćemo posle to. Ajmo, vrati se gore. Ukoliko dodaj kronoloptu, opa, druga opcija koju možemo da koristimo je sljedeća. Žuža će se postaviti ovdje u nivou blokada i ne radimo bump, znači ne juri da bumpira igrača. Kruno, ti koristiš blokadu i ideš s polje strane, Žara ideš sa unutrašnje strane. Znači i sve vrijeme gledaš njega lice, kako stiže, u momentu prijema nisi izgubio. Znači ona prva varijanta, nju koristimo ukoliko igrači nemaju ideju da igraju na low postu. Ukoliko imaju ideju da igraju na low postu, ovdje se odvaja na blokadi, Žuže ovdje i idemo vam. E sad, povratak ovdje, samo malo vam ti, izvini, vratiš se ovdje, za trenutak kreni da koristiš blokadu pa se vrati kad viš da se on odvojio. Dobro. E, taj trenutak posle dodavanja, znači pas, ja ću se pomeriti samo za trenutak. Ne želim da pomaže Žuža. Ne ispada visoki igrač iz odbrane ako ne treba da ispadne iz odbrane. I tvoj posao da se vratiš, majstore. Tvoj posao da se vratiš. Je li u redu? Ovo mi je bezbolnija varijanta i igra odbrano tamo. Mi je bezbolnija varijanta od ovoga. Pas odskoči ka lopti, ideš sa ove strane i ovamo. Sad se otvaram na sredinu. Ovo hoću da izbjegnem. Ako moram da budem pobeđen tom povratnom kretnjom, radije bih da lopta bude koliko toliko bliže njemu i više na strani nego u sredini. Idealni uslovi, ostani sa njim, idemo dalje. Igrač ovdje, ukoliko ovo nije prednost, ukoliko nije opasan, može biti u otvorenom stavu. Znači može biti u otvorenom stavu. Ako je ovo uvod u prenos lopte, znači stojimo pored, kako se Ante otvara gore, igram u dinaju ovdje, samo jedan korak. Znači samo jedan korak. Ukoliko želim da presečem akciju koja je vrlo važna za protivnika. Znači ponavljam, generalna pravila, pravila koja ćemo odrediti ako je nešto vrlo važno da bi se uradila destrukcija na napadačke igre protivnika. Pas i prođe. Znači možeš da biraš. Ako si sa njim, ideš sa njim. Ako možeš, ako se Žuža pomerio dovoljno, možeš proći i kroz prostor. Znači ovo smatramo manjom opasnosti od ovoga ovdje. Jedan na jedan odgovornost. Jedan na jedan odgovornost. Ako moram da biram, radije bih da napadne ka sredini, gdje znam da imam support, podršku od Žuže, ako sam ovdje, pojma nemam šta je iza mojih leđa. Ja znam da bi moji saigrači trebalo da budu, ali ne znam da jesu. Jedino što znam je ono što vidim. Žužu ovdje, pas i UCLA. Znači, ova tri igrača vidim sigurno. Onu dvojicu mislim da znam gdje treba da budu. Ajmo, idemo box elbow. Dođi ovamo, ti si sa loptom kruno na strani, dođe ovamo biti.
Isti je princip odbrane ove blokade. Znači, Žužo, ti si na prvom dodavanju tu i igraš, ti daješ support Žarku, Žarko, ti si na lopti. Ovaj igrač može da krene u blokadu sa elboa, može da krene ovde sa pinč, ovog sa high posta. U momentu blokade, ne, on će praviti za tebe. U momentu blokade, Žuža ima jedan zadatak, to je da uđe u kontakt sa njim i da ga usmiri ka lopti. Ukoliko igrač koji pravi blokadu, ukoliko možemo zakasnimo na njemu, prođi Ante, ti prođi kroz rupu, najobičnije. Znači, ja ne bampujem, ne jurim. Ja sam se pozicionirao tu. Opasnost je sledeća. Ja imam generalno pravilo, kada me igrač bampuje, kreni Ante, koristi blokadu. Ako ga ja bampujem, igrač koji prima bump automatski postaje blokader. Ako se ovo desi, igrač iz odbrane mora da izlazi ovim putem. Znači, ovim putem primi loptu i da u momentu prijema lopte, ako kasni, pokuša da vrati loptu u pravac na mesto dakle došlo. Opet je vrlo jednostavno. Ja možda znam gde igraju ovi iza mene, ono što znam je su njih dvojica. Ukoliko Ante nije opasan na low postu, a vrlo je opasan, izvini, dođu vama, vidite, a vrlo je opasan pick and roll igrač, moraš ostati u kontaktu s njim. Znači, prođeš tamo, u zavisnosti šta igramo, da li ćemo da izađemo gore u neki hard show, da li ćemo da budemo u nekom visokoj drop poziciji, nešto nižoj drop poziciji, sve zavisi. Ali Jurica je u dobroj poziciji za svaku od tih napadačkih opcija. Sljedeća stvar je, ne volim da se ovdje odvajam, Žuža ide s druge strane, znači odvoji se tu, Ante, čim vidiš ovo, ideš u pik. Sada Žuža može bude u poziciji samo za pasivnije odbrane pick and rolla, što povlači mene s prvog dodavanja u ovu poziciju ovdje. Znači, generalno, još jedan put ovdje, pravilo je ostani u kontaktu kod ovih blokada. Ostani u kontaktu i sa njim. Ukoliko je ovaj igrač izvanredan šuter, koristim senku, tu tehniku da ostajem praktično u njem u leđima. Ukoliko mislim da je potrebna pomoć, radim ovu poziciju koja ostavlja prostora za centra prođe. Ukoliko ja dobijem blokadu, onog momenta kad se ovaj igrač odvaja, izlazim ovim unutrašnjim putem na njega. Znači, to je kod ovoga box elbow. Ajmo, treba završavam, ajmo da uradimo samo box. Dođi ovdje, vidite, ajmo. Na lopti, opet 1-1, nema zatvaranja jedne druge strane. Nešto više si odgovoran za čelom. U momentu kada se pravi blokada, opet imaš isto pravilo. Ulaziš u njega, noga iza njega leva i probaš da ga levom nogom iza njega i guraš ga gore. E, okej. Imamo dve vrste napadača ovdje. Igrače koji sami izađu na ovu poziciju ovdje i igrače koji se odmah ubace ovdje i urade ovo što je Ante uradio. Ukoliko igramo protiv igrača koji rade curl i zaustavljaju se ovdje, definitivno je potrebna pomoć ovog igrača koji je pravio blokadu. Znači, ja to ne zovem bumpom, samo zovem podrškom. Znači, kako si uradio tu, ja znam da ja moram da ostanem ovdje za trenutak. Ukoliko koristimo ovu tehniku, vrlo je, sad pokušajte da zamislite samo, vrlo je logično da kada Vito krene gore, treći spoljni
će ga pokupiti u izlasku na gore. Ukoliko napad ne koristi uopšte otvaranja, nego napravi blokadu i otvori se ugao, to znači da mogu ovde da ostanem u dužoj pomoći. Za to vreme Žuža mora da koriguje svoju poziciju. Nikad ne ulazim u front sa oba kuka, uvek je spoljni kuk, dalji kuk od čeone slobodan, da ako krene lopta mogu da učestvujem u rotaciji. Na ovaj pas, verovatno, treći spoljni ja bih na njegovu igrač ili ako se ja vraćam, da mogu da izađem. Znači nikad ovo. Sad sam gotov. I još me čikante uvati, malo mogu kući da idem odmah. Znači moram da stvorim nogama preduslove da mogu da se krećem. Nogama. Ajmo, dođu vamo se. Idi u blok. Ovo nikad ne radim. Znači ovo nikad ne radim. Apsolutno. Ne. Ako moram da uradim ovo, leđima bočno, samo za trenutak, i tu teramo igrača, ajmo Juricu radi ponovo, tu teramo igrača Ante da me obiđe s gornje strane, Žuža ovde u rupu i on nastavlja posle da se fajta. Sad sam u dobroj poziciji da izađem s njim gore i da budem u poziciji da dam ovde podršku na igrača sa loptom. U bilo koje varijanti postoji mogućnost da iz nekog razloga Žuža se odvoji od svog igrača. Ako moram da biram, radije bih da se odvoji s donje strane, tako da Ante, ako izađe i demarkira se ovde, primi loptu i dalje Žuža u nekoj poziciji da igra. Ukoliko pametujemo s gornje strane, kreni s gornje strane, Žuža. Bam, ti idi s gornje strane, Ante, ti idi s donje, izvini, molim te. Znači, Žuža sad pametuje, ide s gornje strane. E, dobro. Ako znam ovo, Kruno, tvoj ceo posao je, majstore, kad vidiš ovo, onog momenta kad Žuža krene da vara, da popraviš ugao, čak i dva, i sad je problem što nema popravke ovoga. Ceo princip je da čak i ako izgubiš, uvek možeš da ostaneš u nekoj poziciji da pokušaš da odigraš 1-1. Da pokušaš da odigraš 1-1. Znači, boks, boks, blokade, kontakt stalno. Isti princip kada veliki pravi za spoljnog. I samo da vidim šta još ima. Pa nema, to je to. To je tih nekih 10 osnovnih saradnji.